Nastavak 12. sednice Skupštine opštine Aranđelovac počeo je tačkom koja se odnosi na donošenje kadrovskog plana opštinske uprave i pravobranilaštva opštine Aranđelovac za 2024. godinu. Izvestilac ove tačke bio je Milan Glušac, rukovodilac odeljenja za opštu upravu i zajedničke poslove. Predviđeno je da se zaposli 29 ljudi i oni koji su do sada bili u Agenciji za imovinu bi trebalo negde da se zaposle, rekao je Milan Glušac, kao odgovor na mnoga pitanja opozicionih odbornika. Posle kraće diskusije usvojena je odluka o kadrovskom planu opštinske uprave, a zatim je Đorđe Riznić, sekretar Skupštine opštine Aranđelovac, obrazložio sledeću tačku, odluku o ukidanju i prestanku rada Agencije za imovinu. Ova odluka se donosi u skladu sa Zakonom o javnim agencijama i u skladu sa Zakonom o privrednim društvima koji reguliše postupak redovne likvidacije. Znači, usvajanjem ove odluke pokreće se postupak likvidacije Agencije za imovinu opštine Aranđelovac u skladu sa zakonom. Obzirom da je osnivač agencije Skupština opštine je nadležna za donošenje odluke o pokretanju kao i konačne odluke o gašenju i sve odluke umeđu vremenu koje će biti donošene, odnosno usvajanje završnog izveštaja i slično. Znači, sve prava, obaveze i imovinu kao i odgovornosti Agencije za imovinu preuzima osnivač, odnosno opština Aranđelovac. Postupak redovne likvidacije sprovodi likvidacioni upravnik, to je po pravilu lice koje je obavljalo funkciju direktora subjekta koji se gasi. Likvidacioni upravnik je u obavezi da o svojim radnjama izvesti organe opštine Aranđelovac. Znači, poslove i nadležnosti agencije nakon stupanja na snagu ove odluke preuzima opštinska uprava. I nakon donošenja ove odluke zaposlene agencije će preuzeti opštinska uprava koja preuzima i nadležnosti Agencije za imovinu. Za reč povodom ove odluke su se uglavnom javljali opozicioni odbornici, od kojih su pojedini koristili govornicu za predizbornu kampanju svoje stranke. Zatim je vršilac dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Zelenilo Vahid Ibrulj govorio o odluci o davanju saglasnosti na izmenu programa poslovanja ovog preduzeća. Pred vama se nalazi prva izmena programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Zelenilo Aranđelovac. Samo da se čujemo. Čujemo. Što se tiče prihoda, suštinski značajnih izmena u ovoj prvoj izmeni nije bilo. Prvobodno usvojenim programom poslovanja bilo je predviđeno 131.650.000 dinara za poslovanje javnog komunalnog preduzeća Zelenilo Aranđelovac. Prvom izmenom programa poslovanja planiraju se prihodi u iznosu od 132.030.000 dinara. Kada se uzme u obzir sve navedene izmene, program poslovanja je uvećan za svega 380.000 dinara. Kako se došlo do te cifre? Prvom izmenom je planirano sledeće. Budžet Republike, odnosno Ministarstvo zaštite životne sredine, planirano je bilo 5 miliona, dodeljeno je 5 miliona i 280.000. Znači, tu je došlo do razlike u 280.000 dinara i sad je to inkorporirano u ovo izmenu. Što se tiče budžeta opštine, planirano je 15 miliona subvencija i 10 miliona prihoda sa Fonda zaštite životne sredine, a bit će ostvareno 5 miliona sa Fonda zaštite životne sredine i dodeljeno još 100.000 subvencija za nabavku opreme za pomoć u poplavama. Što se tiče sopstvenih prihoda, opština nam je dodelila još 5 miliona za održavanje zelenih površina i javne rasvete. Prvom izmenom nisu predviđena kreditna zaduženja i nije predviđeno povećanje ličnih primanja. U istom iznosu kao i prihodi planirani su i rashodi u skladu sa prihodima. Velike su subvencije koje Zelenilo dobija od opštine. To i još neke primedbe su izneli pojedini opozicioni odbornici. Osvetljenje i parking prostor su takođe veliki problem u gradu. Odgovore na sva pitanja odbornika dao je Vahid Ibrulj, vršilac dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Zelenilo. Govorio je o zameni svetiljki, o potrebi većeg broja parking mesta, o zelenjavanju, odnosno sadnji stabala na određenim delovima grada. Za subvencionisanje preduzeća opština mesečno izdvaja 10 miliona dinara.
Posle usvajanja odluke o prvoj izmeni programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Zelenilo za 2023. godinu, za govornicu je izašao direktor javnog komunalnog preduzeća Vukulja Milan Jaćimović, koji je obrazložio odluku o davanju saglasnosti na izmene programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Vukulja za 2023. godinu. U materijalu koji ste dobili možemo vidjeti da je jedina izmena ovog plana dodatna sredstva za zoohigijenu koja su raspoređena kao što stoji u materijalu. Možemo vidjeti da smo mi to rasporedili na razne troškove, na rashode, a ono što je jako bitno, kao što su održavanje zoohigijene, hrane za pse, čuvanje pasa, lutalice itd., jako teška tema, ali svakako mora da bude plaćena. Što je dobro za komunalno i za grad i za sve nas je da smo mi zbog svih ovih plaćanja usluga i davanja od strane lokalne samouprave bili u mogućnosti da radimo neke jako dobre projekte i da neke projekte držimo sada trenutno u toku. Jedan od tih projekata je bio zgrada solidarnosti, da smo mi uspeli to da završimo, da ta zgrada dobije tehnički prijem, da se ona useli. Drugi jako dobar projekat je balon sala u Barosavi koji je trenutno u fazi završavanja. To su projekti koje smo pominjali, koji su nam nekako svima ovde bolna tačka. Znači, to su projekti koje je preuzelo javno komunalno preduzeće Vukulja da završi, odradi i da konačno stavimo tačku na te stvari, da možemo da koristimo te objekte. Ja ne bih dalje nešto mnogo dužio. Ako ima nekih pitanja, ovde vidite u materijalu otprilike na koje troškove smo mi prebacili ta određena sredstva. Čekaju nas, iako je zima već praktično okrenula, iako je zimska služba već aktivirana, naša građevinska sezona još uvek traje, mi radimo u Venčanima, gradimo neke stvari i u Tuležima, ima nas i u Garašima, ima nas i u Darosavi, ima nas i u gradu. Hvala Bogu, evo sad ćemo krenuti još malo jedan jako bitan projekat za fabriku Knjaz Miloš, koja će sledeće godine praktično povećati, duplirati proizvodnju svojih proizvoda, gde će nas praktično pojačati sa još nekim prihodima, tako. Na pitanje zbog čega je voda poskupila, direktor je odgovorio da povećanje cene struje i svih troškova proizvodnje uzrokuje višu cenu vode. Bilo je još pitanja koja se odnose na poslovanje javno-komunalnog preduzeća Vukulja, pa je direktor Milan Jaćimović odgovorio na njih. Za reč se javila i Vesna Radovanović, odbornica koja je i direktor sektora za komunalne delatnosti u javno-komunalnom preduzeću Vukulja i naglasila kako unapređuju uslove rada u preduzeću. Govorila je i o reciklaži. Zatim je usvojena odluka o davanju saglasnosti na izmene programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Vukulja. Usledilo je obrazloženje odluke o obrazovanju anketnog odbora koji je potpisalo 14 odbornika opozicije. Ovu odluku je obrazložio odbornik Dušan Gavrilović koji je naglasio da anketni odbor treba da se obrazuje kako bi se ispitale sve činjenice o projektu rekonstrukcije žućinog parkića. Još je naglasio da bi trebalo proveriti sve činjenice o radu vrtića i uslovima boravka dece u njima. Za odluku o obrazovanju anketnog odbora glasalo je 7 za, a protiv je bilo 13 odbornika, tako da odluka nije usvojena. Sledeća tačka se odnosila na izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Aranđelovac za period od 1. januara do 30. septembra tekuće godine. Izvestilac ove tačke je bila Verica Milenović, načelnik odeljenja za finansije. Za ovaj izveštaj se ne glasa, već se samo odbornici upoznaju sa izveštajem. Posle duže diskusije usledila su odbornička pitanja i time je završena dvodnevna 12. sednica Skupštine opštine Aranđelovac.